braćo i sestre, dragi prijatelji, dragi posmatrači preko interneta, moram i vas da pozdravim. Želim vam obilje subotnih blagoslova i sve najbolje u novoj 2015. godini. Sestre i brate, hvala vam za ovu divnu pesmu. Davno smo je slušali ovde od grupe Agape, sećate se sigurno. Drago nam je što možemo biti ove prve subote u Božjem domu, slušati reč Božju, hraniti se kako to često puta mi kažemo. Ja neću nikada zaboraviti, kad sam prvi put došao u ovu crkvu, bilo je pre dosta godina, 62 godine su prošle, pa onda možete već i misliti otprilike koliko imam godina. Drago mi je što mogu biti zajedno sa vama ove prve subote. Prve subote u ovoj 2015. godini, prošla je jedna godina, živi smo, donekle zdravi, tu smo zajedno sa Gospodom u ovom Božjem domu, da hvalimo i slavimo ime njegovo. Mnogi su otišli na počinak, ali oni su svoju trku završili. Mnogi su me pitali, o čemu ćeš, brat? Mnogi mene zovu Ljupče, to mi je nadimak. Retko kome zove Srboljub. O čemu ćeš, brat Ljupče, da govoriš? Ja kažem o poslednjem vremenu. Hvala ti, kaže, baš treba o tome da razmišljamo. Dugo sam razmišljao o čemu danas, baš na početku ove 2015. godine, da razgovaramo, o čemu da razmišljamo. I onda sam se setio ove propovedi koju ćete čuti kako nosi naslov, baš tada kada je bila jedna od najvećih nesreća rudarskih u Sokorudniku, setio sam se da su tada mnogi rudari izgubili živote. Na kraju propovedi ću i izneti jedno svoje iskustvo. Mnogi su bili zatrpani sa velikim grudvama uglja. Mnogi su izgubili živote. I prvi put u životu sam bio zajedno sa mojim kolegama iz drugih crkava da posetimo te posmrtne ostatke gde su bili izloženi. Bilo je jako teško posmatrati ta jadna tela koja su izgubila živote. Mnoge porodice su ostale bez sina, oca, bez supruga. Mnogi su izgubili živote, mladi ljudi, najmlađi je imao samo 19 godina, a najstariji je bio 56 godina. To su bili otac i sin. Razmišljajući, ponovo kažem o čemu da govorim, setio sam se proroka Joila. Proroka Joila koji je živeo 800. godine pre Hrista i koji je tada u to vreme, znači negde oko 2800 godina i više, to što je zapisao u svojoj knjizi, bio je jedan od, kako mi to kažemo, malih proroka. Ne po važnosti, ne po rastu, normalno, nego napisao je jednu od malih knjiga, knjigu proroka Joila. I tu u drugoj glavi čitamo veoma ozbiljne reči. Reči koje su zapisane u prvome stihu i evo šta one nam kažu. Trubite u trubu na Sionu i vičite na svetoj gori mojoj. Neka drkću svi stanovnici zemaljski, jer ide dan gospodnji, jer je blizu. Dragi moji, prorok Joilo u ono vreme još govori da treba da se trubi u trubu na Sionu. Čuvene su te sionske trube. Mi koji smo služili vojsku, znamo šta znači truba. I znamo te znake koji su bili, na što truba poziva.
i na ustajanje, i na akciju, i tako dalje, i tako dalje. Trubite u trubu na Sionu. I ne samo da trubimo u trubu na Sionu, nego još nešto treba da rade stanovnici. Kaže, neka trkću svi stanovnici zemaljski. Trubiti u trubu, drhtati. Ima razloga zašto. Ide dan gospodnji jer je blizu. Jedne subote gostovao sam u jednoj našoj crkvi, održao sam propoved i na izlazu pozdravljao sam se sa svima. Prišao mi je jedan vernik i postavio pitanje. Brat Ljupče, molim te, da li ti veruješ da će Gospod doći 12. maja te godine? Ja kažem, da, verujem. Ha, kaže, i ti si na našoj strani. Ja poslije, kad sam završio pozdravljanje, rekao sam mu, sačekaj da malo porazgovaram. Kako to misliš 12. maja da će doći Gospod? Pa eto, ti si rekao da veruješ. Ja kažem, ja verujem. Ali kako verujem? Tada će mnogima se život ugasiti. I za njih je došao taj dan gospodnji. U Novom Zavetu mi znamo da dan gospodnji se dolazi, kad dolazi da je to drugi Hristov dolazak. Ali za mnoge će doći dan gospodnji. Tog 12. maja. I došao je. Ja sam ga pozvao predveče tog 12. maja i rekao sam, da li je Bog ispunio tvoje verovanje? Pa ne onako kako ti misliš si u pravu. On mi je tako rekao. Da, mnogi su otišli tada na počinak i za njih je bio dan gospodnji. Tu u toj drugoj glavi prorok posmatra očima događaj, posmatra nešto što treba truba da objavi. Truba kada svira, ja znam, moji su sinovi učili da sviraju trube, jedan dan je došao komšija i kaže, a man za man komšija, cijela zgrada se, kaže, trese. Ja kažem, pa nije ovo zgrada, ovo je kuća. I bilo je interesantno, jer truba ima snažan, jak zvuk, glas, kako god hoćete. I nije ni čudo što je prorok Joilo baš rekao da treba da se trubi u trubu. Ja sebi postavljam pitanje, postavljam i tebi. Da li mi trubimo u trubu? Neko maše glavom, neko da, neko ne, je li tako? Živimo u vremenu kada je, često puta to kažemo, posljednje vreme. Gospod dolazi svakog trenutka. Na hiljade, na milioni ljudi umiru, odlaze sa ove zemlje. Dan gospodnji za njih dolazi. Gdje se nalazim ja, što se tiče dana gospodnje, gdje se nalaziš ti? Bog je taj koji nas opominje. On nam govori šta treba da uradimo pre nego dođe taj dan gospodnji. Za mnoge je došao ove godine koja je prošla, 2014. godina. Došao je. Mnogi su otišli na počinak. Mnogi smo otpratili sa nadom da će dočekati dan gospodnji, ustati iz svojih grobova i biti srećni i radosni što su verovali onoga koji je došao. Dragi moji, u Novom Zavetu taj dan se mnogo puta spominje. Dan gospoda našega Isusa Hrista. On će doći. Njega neće ništa zaustaviti.
ni neverstvo ljudi. On mora da dođe. To je ispunjenje onoga što su mnogi proroci rekli u Starom Zavetu. To je ispunjenje onoga što je on sam rekao. Opet ću doći. Uzet ću vas, šta je rekao, k sebi, da i vi budete gde sam ja. On će doći po mene i po tebe, ako mu budemo verni. Ono što ti i ja treba da učinimo u ovom trenutku, ako to nismo učinili, to je da počnemo večni život već ovde na ovoj zemlji. Neko će reći, kako to misliš? Možda će neko prvi put sada čuti. Ali evanđelist Jovan u 17. glavi, u 3. stihu, jasno kaže, a ovo je život večni, da poznaju tebe, jedinoga, istinitoga Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Da li ti živiš, da li ja živim ovakav život? Dan gospodnji, rekli smo, dolazi svakog trenutka. Mnogi odlaze na privremeni počinak. Dragi moji, ovo je tako važan trenutak, trenutak kada moramo da se pitamo, kao što i moja propoved ova nosi naslov, šta će se dogoditi sa mnom i sa tobom kad bude došao dan gospodnji? On će doći. Njega neće ništa da zaustavi. On će doći i zato moramo biti spremni. Jovan u svojoj poslanici prvoj kaže reči nama dobro poznate u 3. glavi, 2. stih. Ljubazni, sad smo deca Božja i još se ne pokaza šta ćemo biti, nego znamo da kad se pokaže, bit ćemo kao i on. Jer ćemo ga vidjeti kao što jest. Veoma jasan tekst. Kada se on pojavi, kada dođe dan gospodnji, šta kaže Bog? Bićemo kakvi? Pokazat će šta ćemo biti. Jel' tako? Ne pokaza se, pardon, šta će biti, nego znamo da kad se pokaže, tada kada bude dan gospodnji, kada on bude došao, drugi Hristov dolazak, šta kaže reč Božja? Bićemo kao i on, jer ćemo ga vidjeti kao što jest. Da dolazi Gospod sada, da je dan gospodnji ovog trenutka, ja pitam sebe, ali moram pitati i vas. Šta bi se dogodilo sa mnom? Šta bi se dogodilo sa tobom? Da li bi bili slični Bogu, Isusu Hristu? Da li smo se trudili da iz dana u dan budemo slični i da faktički šta? Živimo večni život. Jovan je jasan. Ono što ti i ja moramo učiniti ovog trenutka, to je da se trudimo da od prvih trenutaka ove godine, obično to ljudi kažu, ove godine sada ću krenuti da proučavam, da se više molim. Ali još nešto treba da činimo i da radimo. Svi vi dobro poznajete knjigu Događaj posljednjih dana. Ja neću nikad zaboraviti kada je zvao urednik televizije Pančevo i molio da se dođe sa tom knjigom. Ja sam tada bio na putu prema Sarajevu i brat koji je bio je brat Miloš Bogdanović, baš sa ovom knjigom koju ja držim u ruci. I on je govorio ljudima o svemu onome što se događalo jedan dan pre nego što je on otišao na televiziju.
Dragi moji, u ovoj knjizi su mnogi citati iz naših knjiga. Pa evo jedan citat koji je veoma interesantan. Iz Velike borbe. Niko nije siguran ni jedan dan, ni jedan sat bez molitve. Znači, prvo što moramo raditi u ovoj novoj godini, to je da se molimo. Ali ne samo da se molimo. Evo sljedeći citat. Citat iz knjige Put Hristu na 101. stranici. Onaj koji ne čini ništa osim što se moli, uskoro će prestati i da se moli. Možda za nas nešto što bi često puta, kako kažemo mi, vau, šta je ovo sada? Da, ne samo molitva, u toj molitvi mi tražimo nešto od Boga, molimo nešto Boga, molili smo Boga i On je uslišio molitve. Ali šta se još dešavalo? Neke molitve nisu bile uslišene. Nisu bile uslišene radi moga dobra, radi tvoga dobra, jer možda sam tražio nešto što Bog ne želi ili zna da neće biti dobro ako to tako ide. Dragi moji, apostol Pavle nam jasno govori kako to ja treba da se spremam, osim što smo čitali, na pametu slali, rekli Jovan 17.3. Apostol Pavle u 2. Korinčanima kaže dobro poznate reči nama, pa ja vas pozivam da nađemo tu u 2. Korinčanima poslanici, u 3. glavi, čitat ćemo 18. stih. 2. Korinčanima, 3. glava, 18. stih. Mi pak svi koji otkrivenijem licem gledamo slavu Gospodnju, preobražavamo se u to isto obličje iz slave u slavu kao od Gospodnjega duha. Preobražavamo se. Trudimo se da budemo slični. Trudimo se da ispunjavamo reči koje je Jovan rekao, a ovo je život večni. Često puta kada razgovaramo sa ljudima kako, na koji način će to Gospod učiniti, šta se dešava? Ljudi misle, pa kad se Bog pojavi, kada bude dan Gospodnji, da će Bog tada koje zna da su verni, pod znacima navoda, je li tako? Ne svi, da će nekom palicom mahnuti i misliti, aha, ovi su oni koji su moji, koji treba da naslede večni život. No, ovdje vidimo da je postepeni proces. Iz dana u dan, iz časa u čas, da se trudimo da budemo slični Bogu, slični Isusu Hristu, a normalno sila Duha Svetoga će biti ta koja će nam pomoći, jer Isus kad je odlazio sa ove zemlje, šta je On rekao? Daću vam drugog utešitelja, da bude sa vama uvek Duha istine. I On je tu sa nama. Mnogi kada slušaju ono što reč Božja, Biblija, Sveto pismo govori, šta će biti, šta Bog očekuje, kakve nas On očekuje kada dođe dan Gospodnji, ne znaju, ne shvataju da je to postepeni proces, da treba da se promenimo, da se preobrazimo, da budemo oni koje Bog ceni, poštuje i svi oni ostali koje nas prate. Dragi moji, ja verujem da često puta kada razgovaramo sa ljudima, ja sam imao tu priliku da razgovaram sa dosta ljudi koji su rudari u jednoj maloj crkvi gdje sam imao evangelizaciju, razgovarao sam sa njima. Ja sam veliki grešnik, za mene nema spasenja. Ko zna kakav ću ja biti kada bude došao Isus Hristos, kad bude bio taj drugi Hristov dolazak, kad bude taj dan Gospodnji. Za mene nema života. Ja sam srećan što su mnogi od tih ljudi pre nego što su stradali
razgovarali, molili se u toj crkvi i što su bili jako srećni i radosni kad su mogli da postavljaju mnoga pitanja. Zar je Bog takav? Zar on će uništiti one koji nisu slični njemu? Ja odmah volim da citiram, znate koji tekst? Jezekija 33.11 i Jovan 3.16. Šta kaže prorok Jezekija? Šta kaže Bog? Ovdje se Bog kune. Reci im tako, bio ja živ. Govori Gospod, Gospod. Nije mi milo da umre ko? Bezbožnik. Nego da se vrati bezbožnik sa svoga puta i bude živ. Zašto da umirete? Bogu nije mila smrt. Nikoga i ničija smrt. Jovan u tom divnom stihu, u 3. glavi, u 16. stihu, kaže, jer Bogu tako omilje svet. Da je sina svojega jedinorodnoga dao, da, koje reči je ovdje upotrebio, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Dragi moji, hrabrimo ljude, pozivajmo ljude. Jedna cijela godina je pred nama. Mnogi možda je neće dočekati do kraja. Ali polazimo, evo u danu subotnom, da kažemo ljudima. Da kažemo ljudima šta, kako i na koji način treba da žive. Jutros kada sam pošao svojom ulicom, sreo sam moga jednog komšiju koji jako voli da sluša ono što ja njemu usput pričam, govorim, ili autobusom kad se vozimo. Jer komšija, opet idete, kaže, u vašu, kaže, bogomolju, u vašu crkvu. Ja volim da kažem bogomolja. Crkve su crkve, ali bogomolja je bogomolja. On i ja smo o tome pričali. Ja kažem da. Pa zar, kaže, evo, i prvih dana u ovoj godini, ja kažem prvih dana, prva je, kažem, subota, ali jest, vi ste meni o tome pričali. Kažite ljudima ko smo. Obradujmo ljude. Mnogi odlaze sa ove zemlje. Mnogi ne mogu ni da dočekaju, da čuju za dan Gospodnji. A ti i ja, gde smo bili? Šta smo činili i radili ti i ja? Ono što moramo uraditi u ovom trenutku u kome živimo, to je setiti se onog trenutka kada je Noe živeo sa svojom porodicom, kada je gradio lađu spasenja, ja neću to čitati, mi svi to dobro znamo, ali u 24. glavi Evanđelja po Mateju Bog jasno govori da kao što je bilo, šta kaže reč Božja, u vreme Noevo, tako će biti i u dolazak dana Gospodnjeg ili drugog Hristovog dolaska. I onda bismo mogli čitati sve ono što kaže, kakvi će životi biti, šta će se sve dešavati. Novine, televizija, kompjuter, sve nam govori šta se dešava u ovome svetu. Pa često puta se čudimo, Bože, zašto ovako? Bože, zašto je on morao da ode? Komšija, par ulica dalje od mene, jedan dan je bio sa svojom slikom na umrlici plakati. Ja sam se zaprepastio. 37 godina čovjek. Skoro se doselio. Ima divnu porodicu. Oca, majku, suprugu, dvoje dece. Često puta sam se susretao sa njim u toj ulici u kojoj on stanuje. Oduzeo je sebi život. Jedna gospođa sedi do mene i kaže, da li ste, kaže, čuli kakvim nesrećnim slučajem je on, kaže, završio svoj život? Ja kažem, ne, nisam, gospođo. Kako niste, pa on je tu komšija. On se, kaže, obesio.
Nije mogao više da izdrži pritisak života kojim on živi. Ona mi je tako rekla. A ima divnu decu, suprugu, oca i majku. Imaju sve, imaju dva auta, imaju kuću, divnu su kupili. Dograđivali su, šta sve nisu radili. Dragi moji, otišao je, a nijednom sa njim nisam razgovarao. Da li ću ja dati odgovor Bogu za to? Molim Boga da mi pomogne da možemo ljudima kazati ono što je učinio Bog za nas. Ja kontaktiram sa onima koji su zajedno sa mnom učinili zavet sa Gospodom daleke 1965. godine 20. marta ovdje u ovom bazenu. Jednog dana napisao sam toj sestri koja je jako daleko odavde, ajde da kažem u Australiji, ja kažem, hoćemo li proslaviti 50 godina našeg krštenja? Da li si, kažem, spremna? Jedan brat je tu, sa njim ću sigurno da tada budem srećan i radostan i da kontaktiramo i da kažemo, evo, prošlo je pola veka. Hvala dragom Bogu za to. Ali pomozimo još mnogima koji ne znaju za vest spasenja. Kažimo im, pričajmo im. Noe je propovedao koliko godina? 120 godina. 120 godina je ne samo propovedao, nego je i gradio lađu spasenja. Radio je oba posla. I propovedao, pozivao ljude. Do jednog određenog trenutka. Do jednog trenutka kada su u sred bela dana, tako da kažemo, ljudi šta vidjeli? U savršenom redu. Dve po dve životinje, ptice, ulaze u lađu spasenja. Tada su se mnogi čudili, šta je ovo? Ovo nije nikada bilo. Kako mi to kažemo, divlje i pitome životinje. Ulaze u lađu spasenja. Ljudi posmatraju. Ne bi da vas ostavim duže, a da ne spomenem šta je Noe morao da uradi u posljednjim trenucima kada su sve životinje, ptice, sve ušlo u lađu spasenja, u kovčeg. Razmišljao sam koliko je puta Noe morao da poziva ljude i onda došao je jedan trenutak kad je morao da stane na onu platformu i da šta kaže ljudima otprilike ovako. Ljudi, braćo, sestre, deco, mladići, devojke, još uvijek su vrata ove lađe otvorena. Još uvijek platforma stoji. Zar nećete da uđete? Šta čekate? Vidite da su životinje sve ušle, ptice. A vi? Uđite dok su još uvijek vrata otvorena. Da, on ih je pozivao. Pozivamo i mi danas. Pozivamo tu u Božji dom, u lađu spasenja, gdje zajednica, svi u nas, sa Bogom, s reći Božjom, šta čini i radi. Hrabri nas, jača nas. Ta zajednica je potrebna. Živimo u jednoj od najvećih porodica na svetu. Najsrećnija porodica. Najmnogoljudnija porodica. Od severa i juga, istoka i zapada. Tu smo. Propovedamo vesti evanđelja, pozivamo ljude. Dokle ćemo ovo činiti i raditi? Sve do tada, dok se na nebu ne pojavi naš spasitelj Isus Hristos.
Je li to istina? Ne. Mnogo ranije. Biće reči svršeno je. Kad su bile reči te svršeno je za Noeve potomke, za one koji su bili tamo prisutni? Tada kada je Bog morao reći Noju da uđe u lađu spasenja i kada je on sam zatvorio vrata. Mnogi su stajali još uvijek oko lađe, vikali razne reči i pogrdne reči Noju, da je on stari zanesenjak i šta sve mu nisu govorili. Često puta čujemo slične reči i ja i ti. Ali, dragi moji, mi moramo biti svjesni toga da je Bog rekao kao što je bilo u vreme Noevo, tako će biti i u vreme pred dolazak Sina čovečijega, našeg spasitelja, Isusa Hrista. Da li sam ja spreman? Ili nisam? Imamo još vremena. Imamo još vremena da kažemo, Gospode, evo me, ja hoću sa tobom. Ja želim da budem sličan tebi. Želim da živim život kao što si ti živeo dok si bio na ovoj zemlji. Jer to traži Bog od nas. Da budemo slični njemu, da budemo slični Isusu Hristu. Dragi moji, posljednji trenuci otkucavaju za mnogi. Idimo, kažimo ljudima. Kaži ljudima šta ti učini Bog. Kako je Bog bio sa tobom? Pričaj. Sa mnom. Ja ću pričati. Jer to je nešto što je najsnažnije da bi pomogli ljudima da donesu odluku da žive životom sličnim Bogu i Isusu Hristu. Bila je evangelizacija i na toj evangelizaciji bilo je dosta rudara, ali par njih su došli kod propovjednika pastora, razgovarali sa njim, šta ja to treba da uradim još, kad ja to treba da uradim, kad ja mogu da budem siguran kad bude došao taj dan Gospodnji. Pričali su, razgovarali su i jedan između njih je rekao, pastore, da li bi ti želeo da se moliš večera sa mnom? Nešto me tera, nešto me vuče, nešto moja duša traži da se molim. I pastor je rekao, da, hoću. Ova dvojica su se počeli smejati i izašli su ovaj rudar i pastor su kleknuli. Molili su se. Tako je bio srećan rudar što se molio sa pastorom. I znate šta je rekao? Večeras, ako je umrem, srećan sam što sam se ja molio Bogu. Što je pastor uputio molitvu da budem sličan Hristu, da dočekam Hristov dolazak, dan Gospodnji. Dani su prolazili i u jednom trenutku čule su se sirene vatrogasnih kola, hitne pomoći policije i jurili su prema ulazu jednom u okno. Normalno da i pastora je interesovalo, pošao je sa svojim mlađim kolegom i još neki ljudi da vide šta se to dešava. I šta se dešavalo? Bila je velika nesreća, u rudniku su rudari zatrpani i nešto što je najgore, eksplozija je bila velika gdje su rudari mnogi izgubili živote. I tako dok su ih izvlačili iz jame i ređali na nosila da bi hitna pomoć ih vozila do bolnice, propovjednik zajedno, kao nekad i ja, gledao je ove ljude, koji su to ljudi, da li su živi. Pomeraju se još uvijek neki,
Još uvijek neki nešto govore, pričaju i u jednom trenutku on se zaprepasti. Ovo mi je lice poznato, iako je prljavo, iako je crno. Odakle mi je to lice poznato? O, da. Taj rudar je bio na evangelizaciji, on se molio sa mnom Bogu. I evo ga, tu je. Velika rupa je u njegovim grudima. Grudva je učinila svoje. On je nešto govorio, pričao i tako. I pastor, izvinite što ću glumiti tako, pastor se sageo i stavio je svoju glavu, svoje uho na usta ovog rudara i znate šta je čuo? Ipak sam srećan što sam se pre neki dan molio pastore sa vama. U jednom trenutku došla je hitna pomoć, odvezla je i ove rudare. I prošlo je par dana i ovaj rudar nije ostao živ. Život se ugasio. Otišao je na počinak. Nebo zna šta će se desiti sa ovim rudarom. Ponovo kažem, nebo zna. Da li je on onda onog trenutka kada je klečao zajedno sa pastorom predao svoj život Bogu i rekao, Bože, ja hoću da budem sa tobom. Dragi moji, nemojmo čekati posljednje trenutke pa da ljudima kažemo koji nas neće razumeti, koji neće shvatiti u tom trenutku, jer njihov život se gasi. Recimo dok imamo vremena, kažimo zajedno sa Gospodom, Gospode, pomozi mi danas da mogu ići i propovedati vesti evanđelja. I želim da završim naše razmišljanje sa rečima iz ove iste knjige, Događaji posljednjih dana, to je na 250. stranici, ili to je citat iz Velike borbe, na 678. stranici. Ceo svemir objavljuje da je Bog ljubav. Velika borba je završena, greha i grešnika više nema. Ceo svemir je čist. Potpuni sklad i radost vladaju u celom neizmjernom delu stvaranja. Od najsičušnijeg atoma pa do najvećeg sveta, sve živo i neživo u svojoj nepomučenoj lepoti i savršenoj radosti objavljuje da je Bog ljubav. Hoćeš li ti ove godine objavljivati da je Bog ljubav, da mu nije milo da umre niko, ni grešnik, i da je on umro za svakoga? Bog neka nam pomogne da možemo to činiti ove godine. Amin.